početak oktobra je vreme da se izabere najlepša devojka zemlje Srbije. Miss Srbija i Vesna Davinča su spremni. Prošle su pripreme na kojima, nažalost, nismo bili, ali nadamo se da će nam ispričati kako su se provele i šta su sve naučile naše finalistkinje. A sada malo crvenog tepiha i malo da se i ja pokažem, jel tako? To je Suzanin izbor. Žena koja gazi ovom zemljom Srbijom, jedna od najljepših žena našeg glumišta, pozorišta, filma, televizijskih serija, Lidija Vukićević. Uvek je lepo videti te i evo, bar ovako da posetiš malo Suzanin izbor. Kako je to biti glumica koja traje i koja se ponosom nosi svoju lepotu? Verovatno je pitanje unutrašnjeg nekog osjećanja i želje i htenja. Ja sam osoba koja se ne odustaje od sebe, ne odustaje od svega onoga što voli i onda samim tim u skladu sa tim si ponašam. Voliš da putuješ? Ja te pratim na Instagramu i ove, početkom jeseni, krajem leta, bila si u Zanzibaru. Da, bila sam u Zanzibaru i jedva čekam da padne prvi sneg u Beogradu, da opet odem na takvu neku destinaciju. Pada prvi sneg! Da. To ćemo uvežbati da pevamo zajedno. Da. Šta kažu tvoji sinovi? Oni su već momci, već su za ženitbu, kad imaju takvu majku. Jeste njihove devojke malo štrecaju kad treba da te upoznaju? Pa dobro, da, malo. Moram da kažem da mi je stariji sin rekao, znaš šta, rekla mi ova devojka, ma gde ćeš sa mnom, pogledaj kako ti majka. Ali šalim se, oni imaju svoje divne devojke i nekako u početku jeste to malo taj utegnut odnos kao kad se vidimo. Međutim, pošto sam ja stvarno neko ko je apsolutno prirodan i opušten, ja tu odmah napravim tu komunikaciju relax i mi se super slažemo. I s obzirom da nemam žensku decu kao ti, a koja su u nekim godinama majkama veoma potrebne, ja onda sa njima idem u shopping, one meni kažu videli smo ovo, ovo je za vas, ajdete, dođite, idemo da kupimo i tako. Pa slušaj, kad je već tako, možda postanemo i prije ono, prijateljice. To bismo mogli dobro da porazmislimo o tome. Ivanu Bogdanovsku.
onako sportski da otvorim ovu kovertu, top 6. Mogu naši džentlmen da pomogu? Asistencija, centriši, izvolite. Evo ovako, plasirale su se. Nastasija Popović. Andrijana Savić. I još jedna Anastasija Murić. Imamo i dve Ivane. Jedna Ivana je Bogdanovski, a druga Ivana Stavanović. I Katarina Micić. Dragi naši, to je top 6 za 2019. godinu. Da. Predstavljanje u medijima sa krunom. Čestitam, visoka si, lepa si, odakle si? Iz Gornjeg Milanovca. Bila sam baš sada u Gornjem Milanovcu i stvarno su devojke prelepe. Da li si spremna na sve ono što te čeka? Naravno da jesam. E, dobro, onda prepuštamo te čestitkama, ovde je velika gužva, a doći ćeš nam i u Suzarin izbor. Joj, sa zadovoljstvom, hvala. Srećno. Hvala. Mislim da je bilo fantastično, eto. Mislim da su devojke nešto posebno, da je sve zajedno, scena, koreografija, kostimografija, žiri. Mislim da smo i moji braća Grci, znači Jorgos koji nam je pomagao da to sve organizujemo, nas 50 je bilo, a tasu su. I Lefteris koji govori srpski, koji govori se, koji je završio ovde arhitekturu, koji govori odlično srpski jezik, koji je vlasnik
e nacionale. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θάσος Λίνγκ, τον πρωτόσλη του Θάσος. Ali on je, pazi, o, kapetan, ja nisam znala, tek sam poslije, pošto sam kasnije išla, on je, pošto smo se slikali za njegov feribot, on je poklonio svim devojkama, njih je bilo 10, koje se slikali... Po jedan brod? Ne. Eee! Ne, doživotnu, pazi, doživotnu kartu feribota, da prelazak na Tasos, sve sa budućim muževima, decama i to sve, porodično. Ceo život, one mogu džabe da idu njegovim feribotom na Tasos. To ne znaš ti. Pa tako, može da pa da, to je fantastično, eto. E, okej, okay. Evharisto parapoli, olajne, idite sad da jedite pite, a mi idemo kući, brate, ovo je dugo trajalo. Ne, ne, mora šampanjac prvo. A mora šampanjac? Mora šampanjac. Pa kad se mora, nije teško. Tako je, tako je, tako je. Ljubim te. Ljubim odlično si ovo hvala izdržala. Puno. Hvala puno, ovo je bilo naporno. Da, jeste, jeste. Okej. Okay.